Podno Mokre gore u Metohijskom Podgoru nalaze se sela Suvo Grlo i Banje. Administrativno pripadaju opštini Srbica. U neposrednoj blizini nalazi se i selo Crkolez, ali administrativno pripada opštini Istok. U najtežim vremenima, za razliku od mnogih drugih sela, tokom ratnih sukoba ovde nije bilo uništenih domova. Danas oni zajednički dele svakodnevni život, brige i probleme. Na ulici u selu Banje zatičemo Sima Simića, profesora u penziji. Živi se onako ko hoće da radi. Što se tiče bezbednosti, nemamo neke ovako pretnje. Ne bih želeo da kažem i sa Albancima i to direktno ali ipak postoji neka sumnja, strepnja. Bilo gde da se desi nešto, i kod nas je nešto i tako. Uglavnom, dobro je. Ovde žive i komšije Albanci u ovom selu. Kakva je saradnja sa njima? Da li ima problema? Apsolutno normalna saradnja. Nikad nismo imali problema, ni dan danas. Evo, možete i kod njih, ako hoće, one da razgovaraju. Ali, evo, tu je ovaj moj komšija Srbin, jel tako može isto da kaže da nikad problema sa njih smo imali. I ja verujem da i oni žele što i ja želim. Da živimo zajedno, da opstane u ovom prostoru. Uvek smo živeli i uvek ćemo živjeti tako. Da li pomažete jedni drugima kada nešto zatreba? Apsolutno da. Evo moj komšija, mogu da ga pozovem uvek kad mu treba pozove Simo. Daj mi traktor, izvoli. Daj mi auto, prevezi me tu, idemo. I tako. Komšija ipak nije hteo pred kamere. Kaže da novinari ovde nisu retki posetioci i da želi da sačuva svoj mir. Sima Simić smatra da je potrebno više dijaloga između svih zajednica kako bi ljudi ponovo živeli normalno. Saradnja. Ne samo sa Albancima, nego i sa Srbima. Malo nas je i to što nas je ostalo. Sve gleda. Normalno da ta situacija dovodi do toga, znaš. Kad si usamljen, onda normalno ti si prezira na svakog i na svoga i na drugog i tako dalje i tako dalje. Ta saradnja među nama. Znači, nema više, obično kažu ljudi, pa kaže isto je, ma nije isto. Ja imam 79 godina, nije to malo godina. 40 godina sam proveo u prosveti. 25 godina sam živio u Srbici, među Albancima faktički. Jedno stan još nisam prodao. Tamo je, jel tako? Ali nije to stanje što je bilo nekad. Neki kažu ne, isto je, ne. Sarađivali smo mi i Albanci i Srbi i tako. Ali, eto. U selu Banje je nekada bilo puno vodenica. Žito su u ovo selo bogato vodom donosili Srbi i Albanci. U jedinoj preostaloj vodenici žito melje Momčilo Kovačević. U ulici koja se prostire pored seoskog potoka, pored srpskih žive i dve albanske porodice. Momčilova supruga Leposava kaže da je rat ostavio posledice, ali da poštovanje nikada nije prestalo. Pa sa komšijom smo sada super, stvarno, nismo imali nikakvih problema što se tiče ovih ovde. A za tamo mi tamo idemo normalno, niko nas ne dira, hvala Bogu, sad za sad. Ne znamo za dalje. Šta su zajednički problemi i Srba i Albanaca, evo konkretno ovde u vašem selu? Pa ne znam šta da ti kažem. Da bude kako treba, da bude mirno, da ostane ovako kako je sa njima. Koji je najveći problem i vas i njih? Da li je to posao? Da li je to... Posao, da. Posao normalno i za nas i za njih. Odošli nam svi u Evropu, oni već idu, kažu normalno, idu baš odošli, kaže svi sad. A i kao i mi, koji i oni. Šta vam najviše nedostaje ovde u selu? Pa nedostaje nam posao. Posao, drugo nema šta. Posao, to nam je najveći problem. Posao. I to je to. Leposava Kovačević kaže da je u selu Banje najveći problem odlazak mladih. Pa, da vam kažem, sad za sad nije nam loše, ali za mlade je najveći problem. Posao i to je to. Imalo bi puno još recimo, za mlade da, ali ima i recimo i do 40 godina koji ne rade, koji ne primaju nikakva primanja. To je najveći problem i odošli nam mladi što zbog tog posla najviše. I to je najveći problem i nemamo ni naroda, ode nam.
ako nešto ne spreče, da zapošljavaju, da se vrati taj narod, ostali smo mi bez mladog naraštaja. Dakle, najveći problemi su posao za mlade. Da, to je najveći problem. A ovako sve u svemu moglo bi, baš će se smirilo se i živimo super i tako, jedini je problem to. Ipak, za razliku od Leposave, Momčilo Kovačević kaže da je u prošlosti bilo problema, ali da ih je danas manje. Najviše, Bogom što imamo pritisak, zato što nam šumu seču, što nam kradu stoku, mašinerije. Malo sad je zastalo, ali prije je bilo dosta često. Kako ovde žive mladi ljudi? Ima li mladih ljudi i kako oni žive? Imaju li neki posao drugi? Pa neki imaju, rade, jednu dvojicu sad su zaposlili, a neki nemaju, još bolimo otišli su po Srbiji, da rade po Srbiji. Nema tu. Kovačević kaže da postoje i oni zajednički problemi koje imaju sve zajednice na Kosovu. Pa isti su ti problemi, nemaju posla, odlaze i oni na stranu za poslom, tako i naši mladi odlaze na posao. Selo se prazni, smanjuje se svako, umire se dosta, stari umiru, i mladi i stari, šta ćeš? Šta najviše nedostaje ovom selu? Šta je to što biste izdvojili da najviše nedostaje selu Banja? Pa nedostaje dosta put loš, ne može da dođe, sve su polomi škola i ta infrastruktura. Neka sala da se napravi ovo za svudu sva sela ima, kod nas nema. Nemo Bože neko da umre ili da neko pravi veselje, nema to. Manji broj stanovnika iz godine u godinu zabrinjava one koji su ostali da žive u selima Banje, Suvo Grlo i Crkolez. Opstanak zavisi od konkretne podrške mlađoj populaciji, smatra Sima Simić iz sela Banje. Najveći problem u ovom selu je što je malo nas, pogotovo mladih. Za mlade nema nikakve perspektive. Ja sam u školi radio do pre 3 godine. Ne znam koliko generacija sam izbacao sada da ne izbrojim, ali hoću da vam kažem da nijedan od tih mladih nije danas našao zapošljenje ovde. Da ostane tu, da živi, radi, da se normalno formira porodicu, ali tako, to je najveći problem. I mi moramo da se pobrinemo i naša država mora da se pobrine o tome da stvori uslove za te mlade, da tu formiraju porodice, da ostanu živi i tako dalje. Inače, opstanka drugog nema. Ne možemo mi non stop se pozivamo na neku bezbednost, mi smo ugroženi, mi ovo, ono. Moramo mi da naše mlade zadržimo tu, da nam škola bude tu, da imamo obezbeđeno zdravstvo, je tako? I da ostanemo i živimo tu. Stanovnici Suvog Grla uglavnom žive od poljoprivrede. Jedan od najvećih poljoprivrednih proizvođača u ovom kraju je Siniša Tomašević. On kaže da je poljoprivreda grana u kojoj mora da postoji saradnja i uzajamna podrška. U Suvom Grlu zavisi, neko živi malo bolje, neko lošije i tako, neko se bavi poljoprivredom i što ne rade, znači tako. Šta su najveći problemi meštana ovog sela? Pa, najveći problemi meštana su ovog sela zapošljavanje mladih. Imamo dosta mladih što završi fakultete, srednje škole, to je najveće što se tiče i nas i Albanaca, komši Albanaca, znači i za njih kažem i za nas. U ovom selu žive zajedno i Srbi i Albanci. Kakav je međuljudski odnos između Srba i Albanaca? Pa dobar je, ne možda kažemo nešto da je loše, niti oni ne možda žive bez nas, ni mi bez njih. Ja se bavim poljoprivredom, sve znači proizvode što imam, znači i bikove i mleko prodajem Albancima, otkupujem znači iz Rudnika Albanac. Mleko tu pored kuće prolazi, meso što proizvodimo to isto oni otkupuju, tako da sve što imamo proizvode prodajemo njima. Da li imate nekad neku pomoć kad vam zatreba od njih ili vi njima da nekad pomognete nešto čisto da se desi? Da. Bilo šta vam zatreba što se tiče poljoprivrede, da ne ide pored puta ili da sleti neko ili da zapadne s traktorom ili bilo šta ili kamionom, pozovu ni nas, mi njih, znači kao i uvijek što je bilo. Siniša Tomašević takođe smatra da su problemi svih koji ovde žive zajednički. Prazne kuće, nezaposlenost mladih, neizvesna budućnost je svakodnevnica Srba i Albanaca u ova 3 sela. Zapošljavanje, ja mislim da je to najveći problem, pošto i od njih mnogo odaše, odseliše znači, iz inostranstva, evo ostala su baš dosta kuće prazne njihove, znači tako i naši će sutra, ako bude ovim tempom išlo, znači i mislim naša država, znači za naše mlade tako će da bude, znači oni ne idu, ja baš prekjuče tu jednom komšiji sam
kaže idem za Nemačku, što koji čovjek radi zemlju, kaže nema, znači nema ovde opstanka i tako, znači žao mi oni što idu, pravo da ti kažem, za mene isto ko Albanac, ko Srbin, sve isto, znači važno da smo komšiji, da se družimo, da imaš s kim da izađeš, nije važno naći, samo treba biti čovjek i ne čovjek. Kako vidite budućnost u svom grlu, u banjama? Pa ne znam, za sad nemam predstavu. Ovih godina vidio sam da iznenađen sam, znači razočaran sam u, što kažu, i u životu i u sve, tako da ne znam, budućnost ne vidim za sebe. Moja budućnost je ovdje, a moja deca šta će da bude sa njima, ne znam. Šta najviše nedostaje ovom selu? Pa kaže, to zapošljavanje, to je najviše, znači to je jedini problem što toga tiče. Sima Simić smatra da poslednja dešavanja u svetu mnogome utiču i na život svih zajednica na ovim prostorima. Po meni, zajednički problem je jer su te strane sile koje danas diktiraju i mi nikada shvatimo to da oni režiraju taj program i umećaju hvas među nas da se mi svađamo i tako dalje. Inače, živjeli smo uvek zajedno i tako. Ja se nadam da će u najskorije vreme da dođe ono normalno stanje kada ćemo zajedno da živimo. Ja ipak želim da zađem u polje i sretnem te ljude. Gledam polje pusto, nema ni Albanaca, ni Srba. Šta je ovo? Kaže, naši mladi su otišli, više nema. Znači, jednostavno ne mogu da nađu radnu snagu, da završe posao i tako dalje. Uprkos mnogim problemima koji su vidljivi na svakom koraku, stanovnici Suvog Grla, Banja i Crkoleza veruju da je ovde moguć zajednički život. Uz ekonomska ulaganja i podsticaj mladih, uslovi za zajednički život biće mnogo bolji.